Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu, samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. Dobrodošli u vaš omiljeni šou Majke i Snajke. Rašo, čekam komplimente. Čekaš komplimente? Da. Pomešala si ove noći crnu i zlatnu, koliko vidim. Jer ako pomešala sam cipele pa došla da gledam, nisam jedna obula. Pomešala si ove noći crnu i zlatnu. Tačno. Mogu ti reći, sada kad si obukla ovaj tu suknjicu, primeti se ozbiljno koliko si smršala. Hvala, Radomire, ali. Jer ako ja vičem ali, šalim se, a ti stvarno ali. Da, imam jedno ali. Šta je to? Kosa. Što? Pre nekoliko nedelja si imala predivnu kosu, neku frizuru, onako malo podignuto, čupavo, neobavezno, slatko. Da. Svi smo bili zaljubljeni u tebe tog dana. A, znači da sad kačim kosu redamo? Pa vidi, ja ću onda znati da je tebi do mog komentara stalo. Kad bi ti recimo, eto, promenila frizuru, na primjer, sutra. Pa da. Sutra? Pa mislim sutra. Radomire, ja ću da promenim frizuru naredni pola sata. Zbog mene? Da. Oho. Da vidjet ćeš. No, ajde vidim. Evo vidjet ćeš. E pa, da vidimo da li će Seka da promeni frizuru. E vidjet ćeš, iz ljubavi. Iz ljubavi? Da. Dobro, mogu onda ja da kažem nešto? Možeš. Pa, hajde onda da naš show počne i da proverimo da li će frizura biti na mjestu. Evo vidjet ćeš. Da se prisjetimo ko su naše snajke s kojima se družimo ove nedelje. Sa nama su Tanja, Jelena, Ivana i Biserka. A kuvamo sa Suzanom. Tu su naravno i naše majke. Večeras ocenjuju Milijana, Milenka, Koštana i Violetka. A kuvamo sa našom stjuardesom Svetlanom. Kako ste, dame? Odlično. Spremne da kupate? Jes. Učite, vežbate? Vežbamo, vežbamo. Da iskoristite ovo vreme maksimalno, jer se spremamo za polufinale. Jeste vežbale možda nešto među vremenu? Što se kuvanja tiče? Ili plese? Vežbala, kuvala, jela, renovirala kuhinju zbog nas. Snajka je vežbala ples. Dobro. Svako nešto vežba. Pa dobro, nešto da si vežbala. Jesi ti, Rašo, vežbao da kuvaš? Molim? Jesi ti vežbao da kuvaš? Ja, vežbao. On vežba svakog dana, ali na olji. Šalim se. Ja vežbam svakog dana. E, danas mi je onda lakše. Nije zato što želim, nego što moram. Žena oko mene koliko hoćete, pa mora da se vežba. Naravno, naravno. Dobro. Da li postoji neka zemlja koju priželjkujete možda? Neka nacionalna kuhinja koja vam je bliska, koju volite? Recimo Madagaskar, na primjer. Meni je potpuno svejedno, ja volim sve. Stvarno? Ako je tako, ja jedva čekam da vidimo šta ćete vi da izvučete. Pogledajmo šta su to sve Petrovići spremali za nas. Neka bude broj 7. A iza broja 7 krije se. Hrskava krilca sa 3 sose i pomfrit. Medu. Vladimire, što ćutiš? Mukice, pusti glas da te čujemo i mi ovdje. Ne čujemo te, Vladimire. Zaboravile ste 5 namirnica i izgubile 10 minuta. Vladimire, hvala na asistenciji. Imam sve to osim štikli, gospođe. I štikla mi jest da nije desetka, jest dvojka. Tako da imam sve to što ste rekli. I puder, i maskaru, i lak za nokte. Sve imam. 2 minuta traje. E, pa nemoj. Ne, pa ja stojim. Ne smete pomerati noge, vi ste pomerili već noge. Da. Ovi kaka nam je, stvarno kumačku čizbamo. Ajde, namesti me. Namesti me. Spusti ramena. Ne, ruke gore, a ramena dole. Raša napreduje svakim danom, u svakom pogledu, sve više i više. Na lopaticu. Na lopaticu. Bravo ti ga, batke. Ali ovo ne smije se diše. Ne, spusti rame, digni ruke. Spusti rame, digni ruke. Pa, spusti ramena, digni ruke.
na lopaticu. A vidiš samo ovako drugo da ga svučeš, vidiš? I? Vidi snajke pine, jedu vidiški mi nože, moš misliti je. Brza, dinamična, trčala je brže nego bilo ko. Vladimire, probao si oba jela. Koje jelo je bolje? Iskren da budem, ovo ovde. Dobro, i šta misliš ko je pravio? Ja bih rekao Suzana. Dobrodošao, Vladimire. Bolje vas našao. Kako je kod nas? Ponovo ste tu, ti si ovde domaći. Ja više ne znam ni koji put, vas troje. Koja je bila prva sezona? Treća? Druga. Druga pa četvrta. Znači, u šestoj vas ponovo čekamo. Znači, u drugoj ste fino kuvali, ali niste, čini mi se, stigli do polufinala, je li tako? Tako je. A sada ste napredovali. Smeše vam se polufinale, možda i finale, a možda i pobjeda. Šta ti kažeš ti na to, Vladimire? A ja sam rođeni pobednik, rekao bih da da. Stvarno? Bravo, to mi se sviđa. Ajmo onda kad smo kod tog pobednika da mi biramo jelo. Ajmo, stani ovdje pored mene da vidimo gdje ćeš ti to nas da odvedeš danas. Kaži broj. Neka bude 7. Neka bude 7. Iza broja 7. Finsko. Ove fine dame crni rašo spremaju finsku kuhinju. Crni rašo. Finska riblja pita. Jo, ne smijem izgovoriti. Kuko. Kale kuko. Kale kuko. Bože ti sačuvaj. Kuku, izvolite. Prvo mi je čudno finsko, a drugo... Pita. I ovaj pita od ribe, joj. Jo, jeste, nisam očekivao baš finsku kuhinju, iskreno da vam kažem. Vidi svetlanu. Sve... Šta je svetlana? Šta je svetlana? Ne, malo bi da prošetam. Što? Ako možemo iz ove... Pa nema vi čega da se plašite, ja treba da se plašim. Što ti? Pa Raša proba. Finska, znaš ti kakva je ovo pita? Kakva? Pa kuku. Pa mislim da ćeš ti prva da me streljaš kad budem krenuo u pripremu pite. Kombinacija ribe i slanine. Pa nije, pa... Ovo je baš jako. Dame, popićemo kafu. Njihovo tradicionalno jelo, šta ćemo? Dobro, Vladimire, jel imaš ti neki komentar na uvijek? Nemam nikakav komentar, ne znam šta su izabrao, sad broj 7, ali šta je tu je? Verujem ti, ajde da se mi bacimo na tu nabavku, jer od svega ovog izgleda će nabavka biti najpoznatija. Izvoli kroz plava vrata na pijacu, a vas dve dame, spremite se. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Vladimir je na pijaci, vaše vreme kreće sad. Srećno! Rašo, tako me nekad iznenadiš koliko si energičan čoveč. Ja sam samo želeo što više vremena da provedem uz ovu lepotu, gledajući ovu lepotu. Sad ćeš ti da vidiš kad ja zakačim kosu, Rašo, ima da ti svane. Stvarno ćeš da promeniš frizuru. Maslac, 1,5. Čekaj, bre. Ja cenim tvoj mišako. Ti kažeš da sam ja lepša. Riba, filet. I da svi ovde padaju nesvest. Pa to je najmanje što mogu da uradim. Vidi, a još pogotovo ovaj... Početka. A šta kao, hoćeš sutra? Slanine. Ide dalje. Molim te. Sad. Sad. I sut. I prekos. Prelično, brašno, ražano. I tako ću da dolazim narednih 20 dana. Aha. Dobro, mislim da će ti ta frizura... Što više prespavamo na bolje. Hoćeš ti u mom frižider. Pa to je ta... Koja je to frizura? Čupava frizura. Te su najlepši. Pa kad se pravi ta frizura, ja frizuru ne dozvoljavam da gladi. Aha, nego da čupa. Nego da bude čupava. Pa lepša je, ozbiljno ti kažem. A ko je majstor za tu frizuru? Nikola. Nikola? Nikola, jedan frizer. Šta dalje? Svaka mu čast. Ivan Dečko. Svarno je, vrhunska. Imate još 50 sekundi. Ovako. Baš me interesuje kako će ti sad stajati ta čupava frizura na taj styling. Razmišljam i da se presvučem. Jaja. Samo da budem lepa. Svinjska masa. Ne, ne, ne. Moment, nisi ti mene razumela. Ti jesi i dalje lepa, prelepa. Nije meni to dobro. Izvajana. Idealna kombinacija crna i zlatna. Crna i zlatna kombinacija, molim. Ali eto, ako već moram nešto da kažem, eto da kažem za frizuru. Još 20 sekundi. Rašo, mogu ja za čas nešto da... Ne, ajde kad završimo nabavku. Cenično, ražno, 1,5 kaška. Tebi ste baš žuri da me ubediš. Slanina, luk, paplaka, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotova nabavka. Gotovo. Ajmo. Niti sam ga čula, niti ima nešto.
Si čuo Svetlanu? Čuje baka, sine, stvarno se... Niti sam, kaže, stani na sredinu sam. Kaže, niti sam ga čula, niti ima nešto. Majkim. Ovako, desio se presedan. Šta je bilo? Njih dve. Bolje da ne znaš. Pošto nisu mogle da nađu drugu ribu, dobro. Snajka je predložila da prepolove ribu. To je protiv pravila, strogo. E sad, meni je toliko simpatično što su se one snašle, pa sam htjela Rašo da te pitam da i mi ne oduzmemo minute, ali da ovo ne sme nikome više da se ponovi i nikom više neću ni oprostiti. Može. Do duše, Vladimire. Ovo je inače i prvi put se i desilo, je li tako? Da. Nismo da. Ni znali. Pa zato i kažem, ovo je prvi i posljednji put. Svaka čast za... Da ne padne neko na pamet ponovo. Naravno. Vladimire, svaka čast za ideju. Brašno, Ražano. Brašno, Ražano. Ražano, Brašno. Dobro, piše. Tu je. Kukuruzno, čekaj, stani. Ovdje ima pet vrsta brašna. Ne. Nema. Ovdje. Dva minuta manje. Kukuruzno. Dalje. Brašno, pšenično. Kako? Tu je. Nije. To ni brašno. Isture. To je šećer u prahu odavde. Šećer u prahu. Četiri minuta manje. Četiri minuta manje. Isto kao brašno. Isto. Meni odavde ne izgleda isto kao brašno. Meni odavde izgleda kao šećer u prahu. Dobro, dalje. Maslac, jedna i po kašika. Maslac. Maslac. Maslac nema. Šest minuta manje. Dalje. Riba, filet. Tu je. Tu je riba. Tu je riba, dobro. Slanina. Molim lepo, slanina. Nema. Osam minuta, je li to osam minuta? Osam ili deset, ja mislim da je. Ma dva minuta samo manje, niste vi tu dobro brojali. Da. Osam minuta. Luk. Dalje. A luk ako hoćeš. Za izvoz. Luka ima vidio. I za snajku. Gleo, pet glavica. Imam još. Pa ne pravimo džem od luka. Nema veze, nek se nađe. Dobro. Luk. Dobro, dalje. Pavlaka. Nema. Nema. Deset minuta manje. Jaja. 12 minuta manje. Ne, ima. Jo, izvinjam čeko. Se. 10 minuta. Ima jaja. Dalje, dobro. Dalje smo 10, dobro. Biber. 12 minuta. 12 minuta. E, jedna si čekala 12. Tačno. Voliš taj broj. Da. Svinjska mast. 14 minuta manje. Što je rekao? Nisam čuo. Mast, mast. I so. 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 Posolit ću te ja na kraju. 16 minuta manje. I so. Nemamo so. 18 minuta manje. 16. Pa je li ima gospođa so? Nema. Ne, imam 5 kila luka. Dobro. Je li to sve? To je sve. Pa dobro. Pa šta? 16 minuta manja riba. Suzana je imala skoro sve, pa je pokušala i Svetlani da ne, ona je bila sve. I u mom frižideru. Pa videla se. Nikad mi neće biti jasno šta zašto snajke ovdje trče kod majke, majka kod snajke. U oba frižidera isti broj namirnica, potpuno sve identično. Ali dobro, možda mi se šetka. Izgubile ste 16 minuta, 8 zaboravljenih namirnica, Rašo. Vladimire, tebi hvala. A vas dve ste spremite za kuvanje. A mi ćemo kasnije da popričamo, Vladimire. A ja idem, mislim da ti iznenadim, ali bolje da ti kažem da podinim kod. Aha, a onda ja idem da se presvučem. Opa, pa! Aplauz, bre, vidi. Pa ne vidimo. Kako Polska me ne vide? Aplauz, ja tapšem, ima i vi da tapšete. Pogledajte Seko. Jao, Seko, prošli svoju novu frizuru. Ne da bih hteo, nego ne bih smeo. Ma da li si normalan? Pa jesam! Pa šta ću sad sa ovom? Šta ću ja sad bez jaja? Tela sam da budemo brži od Raša. Mi smo brži svakako. Oni tek sad stavljaju jaje u ribu. Seke, kao što vidite, nema. Ja se iskreno nadam da je ona otišla da pravi frizuru, barem mi je tako rekla. Vas dve imate 44 minuta, u najavi kažem da je to malo vremena, ali srećno. A vaše vreme kreće sad. Šta ćemo sad, a? Ne znam šta ćemo sad. Evo ovako, naravno, mala šala. Finska kuhinja. Kao što ste i same vidjele po ovoj nabavci, ima tu neke čudne kombinacije ukusa i tako dalje. Vas već ćete krenuti ovako. Dakle, brašno belo, brašno raženo. Od toga ćete napraviti testo sa postepenim dodavanjem vode. Dakle, umjesto putera u to testo ćete dodati mast i so. Kad napravite testo, odvojit ćete u dve jufke. Malo da se
malo da stane, što bi volio da kažem. Propržit ćete slaninu, a ribu ćete tanko, tanko, odnosno sitno, sitno disaskati, tu ću vam pomoći ja, maltene da je sameljemo. I onda ćemo je zapržiti sa lukom i sa slaninom. U ovo sad, hajde da kažemo, mlevenu ribu i celu tu masu dodat ćemo kiselu pavlaku, so i biber. Tako spremljen nadev se sipa preko jedne kore, pokriva se čvrsto drugom pitom, odnosno testom, i zaliva se sa umućenim jajima. To je to. Tanje mora da bude testo da bi ova pita bila što pre gotova. Inače, ova pita po nekim receptima se priprema nekih 3,5 do 4 sata. Ali, kao što znate, mi ovde radimo brze verzije svih jela. Izvolite. Finci malo vole da pokažu umetničkog dara, pa se onda igraju sa ovom pitom, pa onda naprave oblik ribe i tako je i peku. Ali, pošto mi nemamo vremena ni za kuvanje, ne za umetnost, vas dve ćete to preskočiti. Dakle, u pleh stavit ćete samo, obložit ćete pleh sa pek papirom, odnosno sa pepirom za pečenje. Jelo koje sam dobila za pripremu je prvo me iznenadilo. Tako nešto nikada nisam pravila, nisam nijela. Bila sam onako malo iznenađena. Smatra se da su Finci najoriginalniji i da je njihova nacionalna kuhinja, odnosno njihova kuhinja, jedna od najneobičnijih kuhinja na svetu. Gospođo, šta prvo radimo? Pravimo testo prvo, ili da? Pa ne, ja sam htela da pripremim prvo slaninu i luk. Aha, znači... I sečem, pa onda ću dalje po testu. Naravno, sad seka da je tu, ona bi rekla, pa što si ti pričao, džabe? Ali dobro, nema veze. Ne čuje baka, sine. Da nam se zapeče, Ceki. Pa, to. Bolje prvo testo. Hoće da vam pričam malo o finskoj kuhinji, jel vas zanima to? Pričaj. Rekao sam da je već vrlo karakteristična, da je veoma neobična. Ima tu i ruskog uticaja. Baltičko more je tu, veliki broj jezera. Tako da oni stvarno pripremaju veliki broj riba. Kuhinja im je generalno i takva. Vidite i ove kombinacije. Na pamet mi ne bi palo da pravim mleveno meso od ribi i da to ubacim slaninu i da pržim na masti. Ali, jel znate koja im je možda riba najzastupljenija? Los. Losos. Znate vi? Losos. Šta kažete? Ili bela riba. Ko je rekao losos? Ja. Losos, losos. Ja. Upravo ste. Losos i pastrmka. Eto, ja sam rekla pastrmka. Pa ja kad sam pogledao, svi ste gledali levo, ne znam, pa u školi on učite. Ja sam u sebi rekla pastrmka. Nisam. Pa ja sam rekla, ja sam. Ne, mi smo rekli u sebi. U sebi sam rekla, ona je čula. A u sebi si rekla? Ja sam rekla, nisam. Molim te. Su kreativne ove moje snove. Ja sam rekla pastrmka. Jesu, kreativne su. Ajde, dodaj. Šta je nešta? Naravno da ću ja tebi sad malo putera tu. Dobro. Nećemo mast. Ajde, mast neko ostane za preko, ipak. Dobro. Kad pomislim finska kuhinja, uglavnom sam mislila da je prvenstveno riba u pitanju, ali ova mešavina mi se baš i nije svidala. Što se tiče finskih kuvara, zanimljivo je da oni ništa ne prže. Malo je krupan tu lukčar. Više vole kuvanje na pari. Da. Dinstanje. Ili živo da jedu. Pa to živo, da, to mi je malo dobro. A imamo još... Ček. Op. Op. Bravo! Pa aplauz, bre, vidi. Pa mi ne vidimo. Kako Polska me ne vide. Ja tapšem, ima i vi da tapšete. Pogledajte Seko. Seko, prošli svoju novu frizuru. Mogu da te zagrim, da te zagrim. Možeš, Rašo. Ja želju ispunila. Meni Raša rekao da sam je ovako najlepša. I što mi je drugo preostalo nego da pođem i da promenim frizuru? Pa ja sam nešto slago. Nisi. Pogledaj kako je lepo. Ti nedostajala? Mnogo. Šta se dešava ovde dok mene nije bilo? Dokle se stigle? Do početka. Stigle do početka. E, jesam tebi isecku ribu, nisam? Stigle do početka, jel? Do početka.
Nećete se najesti ovog našeg jela danas. Seko, molim. Tebi se ovo jelo sigurno neće dopasti, ali... Al dobro. Vrlo moguće. Vidim da pržite slaninicu. Pržimo, i luk. Pa dotle je sve u redu. Ta slanina i luk su u redu. Napako, vidi. Šta onda, znaš što onda tu ide sad? Šta? Ide filet ove ribe. Ko? Filet ove ribe. Ali onako ću sad da ga ispaširam kao da sam ga samleo. To deluje kao neki led. Jeste, to će da bude kao eto neko mleveno meso. I onda taj nade pripremimo, začinimo, dodamo pavlaku, so, biber. Lepo. I u rernu 27 minuta, boga mi. Koliko to treba bude u rer? Pa, treba što tanje meso, to... I test. I kako testo mislite i sve da stignete? I testo i sve, ali... Ajmo, ajmo. Ako Svetlane? Do sad sam bio tamo. Svetlana? Molim. Uključeno. Pomoć mi je neophodna. Trenere su uključene, jesu? Jesu, ali kako na 150. Na 150 je redna. Ja sam vidjela šta Raša radi. Na to pa treba sad dodati. Pa ću biti slobodna da uradim to i ja. Zahvalna sam Seko, ti desk. Seko, molim te, ubaci ribu tu ako nije ubačena. Ubacila sad. Dobro. Sad ćemo ovo da propržimo. Dobro. Slanjamo s vatre, dodajemo pavlaku. Dobro. Svetlana je raširila jednu koru. Što tanje, Svetlana? Tolika mi je. Ok, super. Dobro. Pavlaku i jaja mešamo. Da, ali naravno kad sklonimo sa strane tek. Da, da ne dobijemo kajganu, što kaže Raša. Tako je. Seka se pojavila sa novom frizurom i iskreno oduševila me. Mnogo je bolje stoji podignuta kosa. Sele, jel se sećaš da sam ti prošle nedelje rekao da meni ova južnoamerička kuhinja, ona južnoamerička kuhinja, nikako ne leži? Da. E, veruj mi, sad bih u zvezde bacao. Što? Evo, što ovo skandinavija, molim. Ne treba da bude na vatri. Ne mogu ja ove kombinacije, meni nekako su te kombinacije riba, mesto, skroz strane, meni lično. Ovako, Svetlana, Raša je rekao, kad budemo stavljali jaja i pavlaku preko ovog, da sklonimo sa vatre, da se ne bi desilo šta? Kajgana, omlet, šta god. Ma ne možemo da vidimo to sve. I onda ne vraćamo Rašu na vatru, nego... Nikako dobit ćemo kajganu. Izvolite, Svetlana. Rašo? Molim. Ali ja bih dodala ovde malo i bibera. Da dodamo i bibera? Malo soli. Biber so. Malo biber i so. Dobro. I onda stavljamo preko kore, pa onda od gore drugu koru. Pa da. To tako? Da. I trebalo bi da je zatvorimo prstima onako da je ušuškamo. Evo znam. Da vam kažem, ako saspemo ovde i curećemo... Ne, ja ću da i sve uštipnem na kraju. Evo vidi, ona je napravila, bravo. E, ovde neću puno jer sam ovo solila. Evo. A to se nešto zaglavilo. E, pa lepo smo podelili posao. Ja pravim nade i jedna i druga pravim. Ali mi ovo nešto redko. Da stavljam ja to polako. Pričao sam dok nisi bila tu. Finci imaju i neki umetnički deo ovog jela. Dakle, kad se pripremi pita, naprave oblik ribe. Aha. Da. I onda zaseku, pa onda, da, baš izgleda lepo, ali nećemo sad naše takmičarke. Sigurno je bolji izgled nego ukus. Ja ne bih više fila. Pa znaš šta, ajde da ne kudimo dok ne probamo. Pa dobro, upravo si, da, možda se baš iznenadim. Mislim, ja nagradi ovo jelo, još nisam ni spremao. Upravo, sad te slušam. Samo me slušaš, ili da? Da. E, jel imate vi sad jedno jajce? Ne, to već... Viška? Imam. Dajte jedno da mi od gore... Vat. Simpatično. Da, znaš da... Raša, simpatično. Vi kako ona zna da ja to nikada ne bih smeo da uradim. Ne da bih hteo, nego ne bih smeo. Ma da li si normalan, gde bih smeo? Pa jesam! Pa šta ću sad sa ovom? Šta ću ja sad bez jaja? Jesi videla kakve ja refleks imam? Pa ti si stalažim, ti si kuvar, ja nisam! Pa ti treba da uvatiš! Gde sad da nađem jaje? Evo ti, daću ti još jedno. Ko? Reći će ljudi, ovi se razbacaju s jaja. Ne, ja tamo imam posla. Izvoli. Ja stavio sve. Neka, ne, je te strah sad? Jesi stavio sve što treba? Stavio sam sad, treba da stavimo probaj da vidimo još... Evo ga, Svetlana. Hvala. Dobro je, bravo. Pušto je Svetlana lepo, Rašo... Probaj da više. Kako da ovo nazovemo se? Zatvorila. Dosta je slano. Rašo? Molim. Da li premazujemo samo žumace ili celo jaje?
Pa ajde, celo jaje. Neće žumanc. Pa neće samo žumanc, zato što ako stavimo samo žumanc, može da nas prevari boja. Pa dobro, fora je malo, da bude nekad i žuto. I onda da pomislimo da je gotovo, ono nije gotovo. Pa ajde da mi pokažem. Pa šta sad, znači Rašo, ti sad ovako ćeš da kažeš. Za domaćice sad koje nas gledaju, nemojte nikako žumanc, jer možda vas prevari. E, baš sad hoću žumanc. Ne, nisi mi razumela šta sam kazao. Hoćemo žumanc. S obzirom da imamo malo vremena za pečenje. Kad bi premazali, pošto ovo mora da ide sad na jaku vatru, zbog vremena sam. Aha, izgoreće, dobro, evo, ajde, evo. Evo ti, Svetlana, ne si cepiš. Nemoj da odbavljaš, stavi celo jaje, bre. Pa to pričam. A? Celo jaje pričam. Celo? Da, je, dobro, dobro. Slušam te ja, bre, šta ti je? Nisam ti ja majke i snajke, bre, što te ne slušaj. E, sad se... Svetlana premazuje sa mašću, je li tako? Da. Super. Pa onda jaje. Naravno. Da. A gde nam je ono što se maže? Pa ne, imam ja prstiće. Nećemo prstiće, mora da bude ovde. Evo ga sve. Pemzla. E. Kako je bre prstiće? Sa strane sam isto malo. E sve. To je to. Svetlana, pogledajte. Što će nama prstiće kad mi imamo ovo? Htela sam da budemo brži od Raše. Pa mi smo brži svakako. Oni tek sad stavljaju jaje u ribu. Najteže mi je palo mešanje slanine i ribe. Prosto meni je to nespojivo. Jela su rerni. 16 minuta pred kraj. Možemo malo da se opustimo uz moj Seka show. Čudi me, Raša, da se nisi namestio da budeš moj prvi gost. Pa ja sam fin, ja ću da budem gospodin čovek, pa ću da dođem samo kad me ti pozoveš. Rašo? Molim. Molim. Ja bih tebe zamolila da ti odeš do Milenke i pomogneš joj da dođe do mene. Hoću. Ajde. Hoću. Kako sam se zaleteo misleći da ću ja da budem gost. Ponados. Polako, bit ćeš. Ajte, gospođo, polako, kod vaše drugarice. Dakle, moj prvi gost večeras je Milenka. Šta je to bilo na kraju? Ajmo, polako. Op. Evo je, Milenka, kod naše Seke. Izvolite, Milenka. Sedite, Milenka. Ćao, draga. Ćao, draga. Da se mi, Milenka, malo ispričamo. Možete? Polako. Zavisi. Pa da ne prljamo ovo, je greota. Ne, a Milenka pomera da nestane na beli krug. Vidi je koliko je slatka. Milenka. Kaži sreću. Je li ima kakvih novosti od juče? Je li pao još neki lajk? Jel se javljao, jel pisao? Slušaj, nema mreže, nema mogućnosti na telefon da... Što niste rekli? Ni da pošaljem poruku, ništa. Pa mogla sam ja da vam dam Wi-Fi. E, nemam ja. Vi ste u roamingu? Jest. Ja, muke. Nikakve poruke, ni kući, ništa. A ko zna šta je napisao i pitao? Sad se brine što se vi ne javljate. Da niste odustali. A šta misliš ti? Jel misli tako? Ne mislim. Pa ja mislim da vi morate da se zakačite na Wi-Fi što pre da vidite ili nešto pisao da mu odgovori. Nema prije nego što dođe. On sigurno sad sedi i cupka i razmišlja što vas nema. Jel on zna da ste u Beogradu? Pa gleda. Gleda? Pa gleda ovo sad što ja izbacam. A dobro, kad ste se dopisivali, jeste rekli idem za Beograd, snimamo. Ne, ne, sad ja da pričam priču, ne. Prvo ovako, rekli ste da je baš inat i ponos presudio da se ta veza završi. Da. Jel vam se priča o tome? Jel vam se priča o tome? Nisam vas pitala, ja vas pitam. Pričat ću ja. E, sad me ne zanima. Hoćete vi da kažete nama šta je konkretno bilo? Koliko ste imali godina? Imala sam 19. 19? Ste bili u nekoj vezi? Odbili joj. Prva ljubav. Prva ljubav? Prva ljubav. Da. I koliko ste dugo bili zajedno? Pa godinu. Koliko? Godinu. Godinu. I posle svega toga, ja sam to sama, tako, da ne ulazimo dublje. I dolazio je kuće kod nas. Aha. Ima i on svoje rodbine, gdje je spavao. Jesu ga voleli vaši, jesu sigurno? Znaš, a koga ti voliš, podržavaš. Lijep. Naočite. Što ja kažem, voljela sam oči zelene, znaš. Da. To ovako ja nekad... I kada ste se vi udali posle toga, nakon koliko godina? Da ste imali 19? Da, 23 godine. 23? 4 godine kasnije? I to, ono,
Jednostavno, to nije ljubav, to nije ništa. Tek tako. Tek tako. Da. I 35 da. Godina sam živjela. 35 godina ste živjeli u tome svojim... braku, s koga imam to u djecu. Da. Kakav vam je bio taj brak? Brak. Živiš, a misliš drugo. Da. Znači, vi ste baš patili. Boriš se proti same sebe. Da. Ne možeš se predati, ne možeš ništa. Da bi na moj 55. rođendan, taj muž s kojim sam živjela, umre. Sahrana na moj 55. rođendan. Ima 18 godina da je on umro. Nikad niko više nije postojao. Da, to ste rekli i prošli put. E, to je, više, mislim, nije izmišljeno ništa. Da. Da. Ali ovo stalo podgrijavalo, ovo, tako, da. Tinja, pa nestane. I kad je bilo 50 godina, kaže meni sin, ajde, kaže, majko, ide sa mnom, nešto zbog muzike, idem u Mostaru, Sarajevo, neki menadžeri, šta ja znam tamo, neke pjesme su bile u pitanju, da im pravi društvo. Ja kažem, moću. I otiši mi bili u Sarajevu, naši te ljude, on sa njima bijega, čekala ukola, vratili se. I već noć na svata. Kaže, sad ćemo ođe svata, ođe ćemo i ručak večera. I tu smo ti. Kaže, znaš šta je danas? Pojma nemam. Kao po datumu, je li nešto značajno? Pa zašto sam ti ja zvao? Pa da otvorim društvo. Kaže, danas ti je 50 godina, kad si posljednji put bila oče. Ja. On se sjetio. Znači, da. Mislim, to je priča koju mlađe se znaju. I tu sam onda stala i... Pa divan vam je sin, svaka čast. Jeste. On... Je li vas dirno taj gest? Kako? A šta misliš, kad ja nešto ne... Nekad kažu, baba rođena mi je danas. Nije nego sutra. I tako. Tako, da. To je teško se boriti s time. Da. Teško. Pa dobro, vidite sada kako se u stvari sve okrenulo. Da. Kako ste se skoro povratili na početak. Tamo tako. Da. Jeste. Ja tako kad prođem... Neko bi rekao, u tim godinama ljudi ne znaju za emocije, za ljubav, za zaljubljenost, za iščekivanje, a tad ja imam utisak da se najluđe volim. Prvi put se voli, prvi put se susretnemo sa tim emocijama, sa tim... A to sve prikrivaju. Ima, nisam ja jedini slučaj. Niste sigurno. Ko će samo što ono znaš. Da. Drugače. Samo ste vi iskreni za razliku od njih. Jeste. I govorite o svom životu iskreno. Ja pričam o životu. Da. A svi hoće znaju tuđi život, a svoj ono... E, a znate što me zanima? Da li je vaš spokojni suprug znao da ste vi imali tu ljubav, neprežaljenu? Ne. Nije? Ne. Jo! Sam uvijek išao je na to zašto sam ja njega uzela. Niti je bogat. Aha. Je bogatstvo. Kažu da sam bila lijepa. Kažu. Pa jeste, to se da mi nije bilo slike, ne bi ni znala nikako sam izgledala. To se vidi vidim po vašem crtu. Tvoju kosu. Ja sam došla 70 od tivata. Kao ti, Saša, nosiš stvarno? Crnu. Da. Da. Evo, kaže da sam neke ljepote, da sam bogat. Zašto si mene uzela? Vidim. Pa ja kažem, stvarno u životu. Šta vi govorite? Nema ću od mene, nema uopšte ne komentariš, eto, ako što god mi ide. Ako kažete, plašite se da će biti istina. Ma ne. Ja sam gledala da izvedem djece na put. Da. Da mi ostanu djece zajedno. Koliko mi puta bilo došlo da uzmem, pa da idem, da se vratim kući. Da. Ali opet ne. Sve sam zbog djece da mi ostanu zajedno, jedno sa drugim, da se ne odvaja. I danas ih učim tome, ona ima, ti nema. Ma ste... Držite se jedno drugog. Pa vidite kako ste ih lepo vas pitali kad vaš sin je vama priredio takvo iznenađenje. Ja sad mi se unuka udala prije 15 dana. Otišla je u Vranje. U Vranje? U Vranje. Tu smo pomorske fakultete završila. A vršila sam desetkom.
Da. Stile godine ušla i odem u rad. Kažem, ja došla od tuda, što kažu, iz Vojvodine utivat, pa sam njima govorila, nemojte jedno, od drugi je daleko. Pa moja Jelena se zove čerka. Kaže, majko, kako si ti otišla daleko od tvoje majke, tako moja Tamara od mene. Tačno. Ali biste rekli koliko se sećam da biste se vratili u Vojvodinu? Ja bi. Da. I ne znam. Pa možda je ovo sjajna prilika za vas da osvojite vikendicu, pa da se ta vikendica preseli u Vojvodinu. Šta mislite? Što ja imam snajku i sina. Oni su pa mene podržali, meni su dovoljno što mi dala podršku. Da. Šesti meni jedan tamo da ste. Da, dobro. Nije Vojvodina preko sveta, bilo bi lepo da imate tu nešto. A znam mi da je bliža ova ljubav, tako da... E sad treba čekati raspet tamo, kako je. Da, da, raspet. Kakav je karambol. Sad sledi raspet. Moram ja vam nađem šifru za Wi-Fi, pa da mi vidimo šta će bude dalje. Milenka, mi ćemo se još družiti. Pratit ćemo situaciju. Važi. Hvala vam na iskrenosti i stvarno ste divni. Hvala, hvala vam puno. Evo, Raša će da vam pomogne da odete na svoje mesto. Tu sam. Bravo. Ajde, Rašo. Evo, dobili ste i aplauz, Milenka. Ćao, ćao. Hvala, drugar. Da. Jest. Ajde. Da. Tu sam da pomognem. Još šest minuta do kraja. Jelena, bilo je predviđeno da ugostim i tebe, ali ja se toliko... Zapričala sam Milenkom da ti i ja možemo sutra da pričamo. Vaš. Dogovoreno. Naravno. Ali ja moram da pustim Wi-Fi večeras. Znači, molim te, ja neću spavat zbog toga. A onda pričamo sutra šta smo uradili. Eto. Ovo jelo danas u odnosu na druga jela koja su pripremana, mislim da je lakše. Inače, ova pita... Ja, što je to lepo, Rašo. Kad se završi, trebao bi kao rastopljenim putiram. Svetlana, ovo mi smolim. Pogledajte šta radi Raša. Ne vidim, ali pomaže, vidim. Maže puterom preko. A Svetlana hoće da stavi pavloku preko, nek stavi. Ne, doneću puter, Svetlana. Imam ja puter. Da se niste pomerili. Aha. Namažite svako parče ovako, ništa pavlaka. Svetlana! Mažem tako. Celo parče ovako. Evo. Svetlana! Ali isekla sam. Ne nožem. Ovo. Dobre, jo! Ceki zbog. Evo ga. Koliko ima još sekundi? Gotovi su sekundi. Sekundi, koliko sekundi ovo da vreme? Nema sekundi odavno više. Sekundi ništa. Dame završavaju serviranje. Tačnije, dama i gospodin. Čekaj, molim te, nisam završila. Svetlana bi crkla da nije stavila pavlaku. Jel da? Ja obožavam pavlaku. Vi obožavate pavlaku. A Finci? Sigurno, ali tako nabacan u koji skante ne vole sigurno. Nije, vidi kako je slatko, vidi. Ma dajte bar nešto malo. Ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E, sad još ne. Raš jedno i... Nije još gotovo. Čekaj. Odsklonite. Na pavlaku. Seko, ona tako ceo dan. Na pavlaku, evo. Ceo dan. Posle mene mislim da ste najtvrdoglavija osoba ovde u studiju. Užas. Da vidiš? Posle mene. Ja sam ta najgora. Nisi, veruj mi. A? Ne, ti me na kraju poslušaš kad vidiš da sam u pravu. Evo, neki. Svetlana, privodi kraju serviranje po svom. Užas. Suzana takođe servira. Vreme je davno isteklo, tako da je vreme za... Degustaciju! Sreće ove naše domaće slanine. I sve bi bilo super da mi Svetlana nije na silu stavila pavlaku i ovaj preliv koji je poluživ. Super, očaralo me ovaj slanina i riba. Ozbiljno. Da, baš je lepa i korice, baš ekstra krckava, tako da top. Desetka od mene. Pa ovo nije tako loše. Pa nije loše kao što smo mislili da će da ispadne. Kad smo znali koji su sastojci. Koje jelo je bolje? Ne znam, ne bih mogao da... Moraš da kažeš. Možda za nijansu. Možda za nijansu ovo. Prijatno, majke. Prijatno. Prijatno, hvala. Evo ovako, stani, ovako. Pusti, tu. Ovako, kreni. Ne, hoću ovo, neću to. A hoćeš ćoše? Neću ja da ima ribe. Pa moramo da probamo. Pa probam, evo.
sreće ove naše domaće slanine. I sve bi bilo super da mi Svetlana nije na silu stavila Pavlaku i ovaj prelip koji je poluživ sa strane. Da tu viš. Neće sluša ništa. Za srce si mi. I love you. Za srce si mi. Hvala. Hvala. Snajke, prijatno. Izvolite. Ćao. Pa ona voli ovu koricu. Tako je. Kod nje je korica, kad mene je sredina. Sredinica tebi. Mislio sam da ću moći barem sada da degustiram kako ja želim. Ali ne. Ti si kuvar, ti moraš sredinu da probaš diše živo. Ja ne moram. E, već sam ti ispunila jednu želju, promenila sam frizuru, što hoćeš više? Ništa. Tako je, razumijem. Probali smo oba jela. Izuzetno neobična. Vreme je da čujemo šta kažu majke, a šta snajke. Snajke, kako je kuvala Suzana? Tanja, izvoli. Pa super, očarala me ovaj slanina i riba. Ozbiljno. Da, baš je lepa i korica je baš ekstra krckava, tako da top. Lep. Desetka od mene. Super. Jelena? Pa, ja sam pojela korice okolo, ovo sam pokušala da progutam, jedva sam progutarala jer ja ne volim tu mešavinu ribe i slanine, ali za njen trud 10. Ja te apsolutno razumem i seke ja. Dakle, ne zato što je loše, nego zato što ne voliš ribu, isto koji ja. Upravo. Naravno. Bože moj. Ivana? Isto sam pojela korice i ne volim ribu, ali za trud 10. Lepo, hvala. Biserka? Što bi moja baba rekla, za dobru sinju nema loše pomije. Meni ovo je išlo ekstra 10. Super. 40-ke, Suzana? Odlično. Ja sam probala samo koricu, moram da kažem. Pa svi smo krenuli od korice. Da, pa je onda si... bilo kao... Aj malo, kao, okay. Da. Ova, izvukla si stvarno nezgodno jelo, a dobila si 40-ke i na tome ti čestitam. Hvala. Jesi zadovoljna? Da, da. Super, bravo. Jel Raša pomogao u smislu edukacije i ono što je trebalo? Jeste. To je najvažnije. Raša je bio sve vreme tu. E sad me zanima nešto. Da li bi spremala ovo jelo opet? Za nekog drugog ili za sebe? Sebe? Ne. Iskreno, to je to. Niko, veruj mi. Dobro. Čuli smo komentare Snajki. Vreme je da čujemo šta kažu majke. Kako je kuvala Svetlana? Da vas čujem. Milijana? Pa šta da kažem? Šta mislite? A da ne slažem. Ovdje ima više testa nego fila. Mm-hmm. Po meni bi trebalo da se osjeti fil i da bude jedna drugačija srazmera. Da preovladava riba i riba sve što... i ovo i da bude odozdo malo pečenije. Dobro. Ocena? 8. 8. Hvala. Milenka? Čista osmica. Hvala. Koštara? Sve pohvale, odlično, 10. Hvala. Koštara uvek kratko i lepo. Violetka? Za mene lepo se snašla u kuhinji, kao da je kod kuće, ali testo je mnogo nešto, da li tvrđo za umeseno, tako da i nepečeno, 7. Hvala. Nešto samo da kažem vezano za testo. Ovo testo, kad se priprema na ovaj način, trebalo bi da odstoji minimum 3 sata u frižideru. Ovo je bila poenta edukacije. Ekspres. Da vidimo kako mogu razni ukusi da se kombinuju. Sve ovo, naravno, šala i ostalo. Tako da, nažalost, mislim, ne nažalost, ova kora i treba da bude hrskava. Mm-hmm. Treba da bude... tvrda, hrskava, to sad u principu, ali takva i jeste pita. Nije kao ona lenja pita, jer nema kvasta. Vidjeli ste samo so, heljdino brašno, obično brašno, malo putera ja, i to je to. Da, plus heljdino brašno koje je generalno... Tako je, da. Koje je generalno upija ali dosta vlage. Ali tvrđe upija, da. Svetlana, šta kažete? Ništa, ja sam zadovoljna. Hvala dobro. Na pomoći, hvala na ocenama. Mm-hmm, dobro. Jesu ocene realne, šta mislite? Pa jesu, ja nisam finac, mislim... Koliko sam umjela i koliko sam zalesna. Ali ste zato fini. Jesam fina, jesam. To ne mogu da osporim. Dobro. Čuli smo komentare i majki i snajki. Sada je vreme da vidimo kako će se snaći Vladimir. Vladimire, prijatno. Degustiraj, probat ćeš oba jela. Pravila već znaš.
Prvo ćeš nam reći koje jelo je po tvom mišljenju bolje, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Pita je malo tvrđa, ali to je zbog Heljinog brašna najviše. Pa ovo nije tako loše. Pa nije loše kao što smo mislili da će da ispadne. Kad smo znali koji su sastojci. Tačno. Lepo su se snašle, dobile su zaista neobičan zadatak. Ovako nešto mislim da nismo imali nikad, Rašo. Finska pita. Ne. Čuj, finska pita. Pa, 20 zemalja, pa treba pa sad dobro. Onako malo iskombinovati. Dobro. Da. Vladimir je... Prilično slično. Pa da. Degustirao oba jela. Prvo ćeš nam, Vladimire, reći koje jelo je bolje. Po priču su slično oba jela. Tako da je razlika... Teško je. Da, ne, u nijansama. Priznaćeš da na jednom ima više putera. Ne znam šta bih prepoznao od sastojaka u svakoj od, ali vrlo su slične. Vrlo, vrlo slične. To je dokaz Novo da su jedna i druga pratile Rašu šta govori i radile. Da. Koje jelo je bolje? Ne znam, ne bih mogao da... Moraš da možda, kažeš. Možda za nijansu. Možda za nijansu ovo. Dobro. I ko je to spremao? Pa rekao bih... Neka bude... Ova strana neka bude da je spremala ceca. Dobro, Vladimire. Nažalost, nisi pogodio. Nisi osvojio dodatni poen i nisi svom timu doneo dnevnu nagradu. Svakako ste bili divni. Aplauz za vas. Bilo je ovo još jedno zanimljivo i korisno druženje. Jelo je bilo neobično, ali naučili smo nešto novo. Naučili smo da finska hrana nije za nas. Gledajte nas da. I sutra i saznajte šta ćemo spremati. Prijatno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva znajka. O, kuhinja je naša bajka. Snajka.